Da, ali mislim, to su mi strofi rola 2. Dobro, ćuti. I zadnja sigurna ti. Prime, ne su se. I... O, što je napravio, bre. O, kak zove? Supercell. Da, Supercell. Supercell. Izvinite, izvinite. Ajde, čovjek da mi udari. Ajde, neću da udari, mat ubijem. Što dobio je sam malo galera? Znači pet. Dege. Majmune. Odgovara. O, Legendar game smo dobili, ali kaj smo mi sreći. Sti mojemu. I pozdrav svim ljudima, ja sam Aleksandar sa Arzaras YouTube kanala i dobrodošli u još jednom epizodu igre Brawl Stars u kojoj otvaram kutije našim Spartancima, a pričam tiho jer je 2 uveče sad kad snimam ovaj uvod, Milorad spava, Lenština ne radi ništa, šta ćeš, tako da ću ja da pustim intro, tako da ljudi moji udarite like i subscribe i vidimo se u nastavku videa. Ukoliko volite nagradne igre, možete učestvovati u jednoj od njih na mom Instagram profilu AzarosTV. Imate post giveaway, uđite tu, odradite korake, sve što ima se uradi u postu i učestvujete u giveawayu da izvlačimo srećnog dobitnika na svaki 1000 followera u iznosu od 10 evra. Također, skoro svaki live stream na trovu www.trovu.live kroz Azaros dajemo giveaway. Tako da obavezno me zapratite na trovu, besplatno je da se skine, da se registruje, da me gledate, a možete da osvojite nešto. Majice možete poručiti na azaros.shop Instagram profilu za Srbiju ili u Good Game Shopu, link će biti dole u opisu za sve ostale zemlje sveta. A naravno želim da zahvalim ljudima koji su zapratili na Instagramu i YouTubeu. I također od srca želim da zahvalim našim memberima na kanalu. Pa, smatrano otvaranje! Najreći brat sad ASG braća na Instagramu, donesta Mario, donesta polovina, donesta 11. Brat ima 11 od 44 brodera, evo vidite šta ima, sve sadom mu fali. Pojene ćemo ići u nitu, ima ovdje 12 kutija iz ovog, to jest iz ove sezone i imamo od 45 do 63 iz prethodne sezone, imamo dosta ovdje u Trophy Roadu. What the f? What the f? Brole. Znači ja samo ovako da... Jole ti... Znači... MC... Aha, rekao je Nita, ušli za malo... Minecraft... Ajde, Jole, sad ti roka, otvaraj. I... Znači, pojene ćemo ići u Nitu. A, dobio još pa Galega! Ja, dobro. Njeroj, digas na maks. Ajmo na dide. Ide se nač. A nije to! Dobro. Či gu! Da me gledaš ko pita. Tuti upće nas naše silu. Ko led? Da si mišljio da je led, jel? Mislio sam da je krow. Kakav si ludak. Šta sam ja, pitam te? Ne šeli. Pa kuće mičiće, či gu! Nita. Okaj, Nita, ti si glupko patka. O, pik, brolen, šta je ovo? Te šupim. Ma, čupim te po naočarima. Nećeš ih više imati. Da će tebi njenjenjene. Stoji! Šta mi guraš? Ne, da će tebi ne psuji. Idem da mu da je dignemo Nitu kad sve ovo zatvorimo. Sad možemo... Idem prvo da dignem Nitu. Pa neš moći... Mislim, nemamo dovoljno za level 8, znaš. Digni Shelly. Pa level 8, što Shelly? Za level... Pa level 7 za gadget. Pa nemamo dovoljno. Pa dobro, sad ćemo da zakupljamo pa ćemo da imamo. Pa nije rekao ću. Nema tu ništa, ajde. Ništa. Nema ništa samo. Ne. 12 imamo kutija. Tu, ajde. A čekaj, drugo smo prvi spravo. Odne, ma jok, roka, je sve to isto. Šta će vam meni? Ja skupiš još. Pipe, ništa posebno. Šta ništa posebno, prijatelj ste, normalno, izvukao si kolet, izvukao si pipe. Pa šta ima veze, nije pipe! Uvatim da li, pora, što dobro, što neku volim. Hu, psikopat. Ali. A? Budi dobar da ne budeš modar. A to se tako kaže? Jest.
Budi dobar da ne budeš modar, a co? Da, da. Znači, ne mora je ono što se ne je. Znači, ne mora jediš ono što se ne je. Da, brapo. E, hoćemo dobiti nekog brojera? Možda da, možda ne. A šta sam rekao? Pa ništa. Idemo, otvaramo mega blok gdje smo dobili ovo. Što ste vidjeli ispod. Ništa nisam ispod vidio. Hoću ja dobiti neku ospicu ko što si ti dobio ospicu. A, ajde im glas toliko iskusa, ne. Hoću naš koji će na nebešima da se svi time dvoje da dobijemo 8. Kako da tako, majko? Dobit ćemo prn. Dobit ćemo... Prc mi lojka. Šta prc mi lojka? Daću ja taj prc mi lojka u glavu. Da misliš da ne vidim? Upane. To se uvek iznenadim da će biti osmica, ali nijeće osmica, ali će... Šestica! Tri puta tri, pa to je 9. Dalje je gadget za Nitu, a? Nije, ali je Mr. P! Mr. P, ljudi moji! Mr. P! Pa to treba da bude Mr. P! Pa P! Pa to kao P! Ono P i P! Dobro je, u seru dobio. A! Udari mi je na P! Sunce ti! Kako tri, pa dobio sam... Brovara. Da, ali mislim, to smo iz trofi rovila dva. Dobro ću tjeti. I zadnja kutija kaže... Sad ti meni dobro ću tjeti, da sam ti sad... Ti ćeš mene. I to je to. Znači, dobili smo... Odlučali Dynamajka, dobili Piper, odlučali Brovka, dobili Kolet i Mr. Pija. Tako je, hvala Azg braći na kutije. Ajme ljudi! Idemo dalje! Na redu je Statakija Vivid, na Instagramu želi da ostane anonimna. A ona ima 41 od 44 brolera. Fali joj samo... Spike Roll i ti reći ovo, ne znam. Colonel Ruffs. Kolonel, nemam! Colonel... Ruffs. Ruffs. R-su. Ruffs. Ruffs. Ruffs, da. A, mi, svi su maksani, ljudi moji, tako da možemo samo skupljamo ove golde i da dižemo brolere. Tako da, mi ćemo, da imamo koga ćemo sad da dignemo, žele. Vidim, imamo Bulel, Primo, Rosa, Daryl, Jackie, Frank, Colette, Byron, brat. Byron i Colette, a nemamo sad golda, ali možemo gadget za nju da dobijemo. Dobro, gdje nam je Byron ili Byron? Ne, Byron je... Ha? Kako je Byron? Gdje je Byron? Šta je tu bio, brale? Sad čekaj! Stojete, Byron, sad čekaj! Ajme ovdje! Čeveti! Sad čekaj da ti kažu, znači... Ja, izvini. Ja gledam vam... Ja pišem nešto! Mislim, pazi, imamo 12 box ovdje i u prethodnoj zoni 42 komada. Tako da, izvoli ti otvare ove. Čeknem! Nemoj to posle. Idi ja tu tri lepe, tad bi ti rekao, znači prije... Ajde, otvaramo sad da vidimo. E, razbit ću ti mikrofon, ja. Šta je on? Ne, prvo ovo dole. Ljudi, šta nam treba, znači treba nam roller, tako? Ajmo. Daj Bože, samo više golda, ne zanima me roller. Može nešto da se dobio. Ajmo ti male što te ne zanima. Di govna ti, prime Nexuse. I... Oj, što je napravio, bre? O, kak zove? Brawl Stars. Brawl Stars. Supercell. Da, Supercell. Super Nexus. Izvinite. Izvini, mam. Kje? To je to. Ajde, idemo. Šta smo dobili? Obori sto. Pa šta nisam... Ulaziš tu ugupane? Pa da dignemo Colette. Češ ti ga trigam. Colette? I Colette. Ajde izlazi iz toga pobogu. Alo, ne udara. Colette-sa. Je, Colette go je, znači let s go. Šta si se u... Gdje za lova? Opet si se ukakio. Baš smrdi. Šta pričaš, Dima? Opet si se u... Šta lupaš? U kako smrdi? Šta se uvek kućareš?
Ti si pregul. Nemoj da mi pliš. Pljuješ, babo. Da, muva, muva. Da će te muvu. Ajde, ajde. Dim. Muva men. Čekaj, stani, koči. To koči pa ne ide gas. Pa 3000. Ali. Ubi me. Šep, jel ti se sereš, šta? Pa ne možeš držiš. Da. Možeš da sereš. Da. Još padobran. Ne treba tebi padobran tamo da ideš. A, ne treba padobran. Znači, treba samo da skočim. Znači, samo treba skočim. Znači, ne treba padobran. Da, da, ajde bre. Znači, ne treba padobran. Znači, padobran ne treba. Ne mi što treba padobran. I još dve kutije. Bože, pa... Nemamo sve će da učemo leđija, brale, nikak. Jesi ti normalan, koje smo... Znači, četiri itema smo dobili. Šta smo dobili? Znači, gadget za Taru, star power za Maxa, star power za Amber i gadget za Lowa. I digli smo ovdje neke ove brolere. A kada si ovog bula, jesi gu? Prijegu. Nismo volili golda, čovječ. Pa dobro, pa dobro, dve kutije na kraju, ali dobro, to je to. Hvala vi na kutije, ami ljudi. Idemo dalje. Na redu je Basans Harun na Instagramu hodžić.c.h. Ima 8 od 44 brolera, evo vidite šta ima, sve ostalo mu fali. Ićemo po ene u Shelly. Da, u Shelly. Znači ovdje imamo samo kutije da otvaramo. Evo ima ovdje. I ajmo trofir ovo prvo, Đole, izvoli. Ide ga se meć. Samo klikni tu. U koga sam imao? Preskoči me. Shelly, ne može da preskačeš. A što? A što je to? A što? Ne, Đorđe, sedi. Ajde čovjek da mi udari. Ajde, neću da te udari, mat ubijem. Dobro smo na ovog drugega, to, to, to je to. Ajde, mora idemo. To, alo. To je to, dobili smo drugega. Sve ne raduje kad dobijem. Hola. Ups. Neću ubrao, kao ću Shelly. Dynamajka! Kada smo mi? A ću dobili smo novog brolega! 5-5! Majmune! Dobro, dobro, pedaru! Hvala na reči, majmune. Hola. Ti si pedar. Koji si krmača, bajmo. Alo! Veće do dole. Bolte. Ije, nisam... Ovo, svinja te čula dole u svincu. Odgovara. Legendar gdje smo dobili, ali koje smo mi sreće. Kako si majmun? Doći će kada dole ubiće nas, bajo, misliće da te, da te ubijam ja, da vrištiš. O, ja ću tebe da ubijem, to pomao ja, u kukusu. Ja ću dobiju... O, dobijamo novog brolera, jesi glup? Kuti ko tuta, ja ću moći. Level 7, evo možemo dobijemo sad. Ajde. Ide gaš na Mars. Snimamo za klip. A čuje, ti imaš paranoj. Imali smo bula. Ako neka ga za kraj. Ma treba to da ti upi pet čama ga. To gdje je za to. Ajde otvaraj bri. Ne hoćeš uvijek da me tu upi. Ma, ma tu ubijem. Oj, oj, alo. Hoćeš da me ubiješ. Otvaraj. Ne možeš ti vidjeti da pobjegneš da hoćeš. Bolje da slušaš šta ti priča. Znaš što nije legendary, pa došto se benaviš, baj, ne, zatvaraš. Nije, rečko. Šta sam ja rekao, bre? Eto ti Rose, eto ti legendary, a sljedećeg. A jeste, legendary, ti znaš.
Ti si glupo kao tuče. Ti nije tuče. Te tučnem ja u glavu. Možem ti što da puta belim? Hoće vre. Pa gledaš kad smo dobili tagu. Nemoj, klempo, i koliko je uve, uvo, slon Dumbo možda poleti, vidi. Znam ti, ja slona Dumbo u tu veliku, ne znam šta je. I ti kje ste moja, gdje, aj, nije, pro uvega sunce ti tvoje. Dame gledaš, kada smo dobili peda, ne. Ubiću te. Kako si majom? Jedi gumbe. Pa nemoj to da pričaš! Jagica? Jagica? Hoćeš za svojim platnom! Koji smo broj beše dobil? A, pet! Ja zaboravio. Gdje nema prouvega? Alo. Šta ima? Šta ima unije? Ajde konju. Ajde, dobro ga pedem. Lazbejko, ajde. Neću. Alo, Lazbejko. Nema šanse. I to je sve za danas. Dobro zbog deveta je tema. Star power za Shelly. Gadget za Shelly. Star power za Shelly. Znači, dobili smo gadget za Shelly, gadget za Jackie, za nešta bre. Dobili smo Jackie i Broka, Dynamaka, Rosu, Karla, Boa i Taru i Sarđa, ljudi moji. 9 itema, nije loše. Hvala Harnom za kutije, ajme ljudi, idemo dalje. Ljudi moji, naredi brat stanac. Mičko King 09. Na Instagramu Mičković C, dve donje crte. Brat ima 35-44 brolera. Falimo Moktiš, Džini, MGP, Sprout, Bergon, Spike, Leon, Spike, Leon, Sandy, Jammer, ajme se izmotavaš bre. I Mbag. Znači, dići ćemo prvo poko na level 9 zbog Star Powera i onda možemo da dignemo Maxa i Crowa na level 7 za gadgete. Tako da, Džole, ja bi ti preporučio da ti prvo otvoriš mega bokseve. Da. Jer oni daju mnogo više zlata. Da, ej, djavo, treba nam šestica kako zlata. Ajde, normalno budi. Znači si? Ne, nađi megaboks. Neću da otvorim megaboks. Megaboks! Dobro. Gospode Bože, pomiluj. E, mislim da imaš sad golda dovoljno. Ovo ima mi više nego što. Bez tomo, Frank, nabijem te u glavu tu. Koliko ti je? Još. A si spor, majka. Eto ga gore. Eto ga dole! Joj, pa ne znam, ne možeš da... Pa ne znaš, ti kut biješ. Pa bijem te, evo, guzicu. Ajmo dalje, sad slušaj. Slušaj šta bulazniš. Pevaš. Nemoj da pevaš. Nemoj da pevaš. Dobri, koliko dobro pevaš, dobit ćemo copyright claim. Mislim, dobit ćemo 5 banova, pa treći put. Nema više, pa daj nam majka. Daj nam majka.
isto. Ajde, ni. Pa. Pa polom ćeš svetlo, ajde. Ako svetlo, 5 metara iza mene je svetlo. I sad ćemo dobiti 5 megaboksova. O, to, to, to je to. Ajde, budu i sagremo. U redu je, mladiću. Ajde, bačimo, 5. Čekaj, nisam dobro. A, tu udara pod palac! Ne udaramo ništa, nastaje da otvaraš kutije. Ide kad se dao! Polo mi prste, čovjek. Aj, kakvi prsti te... O, šestica, šestica, vidio sam. Gadget za Nitu. Maš! Znači ti ja me, Gadget u mi... Dobar, brat. Nitu, Mitu, kak zove, Pitu. Pit. Česnicu za Božić. Pitu, ne znam kako. Kaže, idemo na ga. Malo tiše, Bajo. Zvuk ti je toliko, znači probija zvuk. A ti... Znači, probit ćeš ovu membranu od mikrofona, će da... Ne. A, tamo sam mislio da... Ni slučaj. Mali. Molim! I što su dobili? A, petitu! Pa nema ja 5 godina, 7 nam treba, ne imam ja 5 godina. Jože. Molim. Bud normalan. Znam da nisi normalan, bud normalan. Crow i Max. Joj, ja. Joj. Joj, pravo da otvarimo. Ne, ne, ne. Megabox! Vidi, 1700 golda ima, majko moj! Otko sam ja zdao? Pa zaboravio! Max! Sorry, didn't see you there! Ko ima skin, vegoj mi! Ajde, ajde! Crypto Max! Crypto Max! Crypto Max! Kao, Max ide gas na Max, tako. Max ide gas na Max. Ide Crypto Max, pitadi da... Nike mi adio. Nekne... E, evo ga gadget za Crow, a sad ga digli. Ide Custom Max, nekne Adidas. Petak ti... Kako je? Nemoj psuješ mojemu, ne moram sečen sve. A šta je sa onom? A moram sečen sve iz videa posle. A šta je sa ovim bakom prase tomu, što ti... Jesi ti baka prase? Šta ti... Ne, ti si DJ Krmak. Ne, ne, a šta si? Majmun iz džungle? Ja sam majmun, ne, ja sam majmun. Aj, pa šta šeš? Gadget, gadget za Maxa. Nije gadget, vega mi kad ti kažem nije za Maxa. Nije za Maxa, rekao sam. Ne, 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 ne. Znači ti, ti, me. I na... Da ti vam dobijem. I za neku te ja kažem ništa, ako je uvek. I to je to. Mitsko... Mitsko King! Je dobio! Stack Power za... Nije tu, Pitu! El Primaš! Gadget! Gadget za Nitu, Star Power za El Prima, Gadget za Dynamika, Gadget za Crowa. Gadget za nikog više! I dobili, I dobili smo... Mortisa! Dobili smo El Prima! Ajme ljudi! Idemo dalje! Na redu je Spartakinja Emela na Instagramu Emela A donat 2008. Ona ima 41-44 brolera, fali joj Spike, Crow i Amber. Znači, Jove, moraš Ledgija da izvučeš. Dići ćemo Tika, Byrona i Colona, znači Tika na 9 i Byrona i Colona na level 7 za gadgete. Nemamo sadrno golda, ali ćemo imati. Tako da, Jove, evo, izvoli, otvaraj. Prvo da uzmemo skin, da ne stane, ko je gang? Mega zbog golda. Daj, hvala Bože, dobit ćemo 3 puta 3. Joj, dobit ćemo 3 puta 3. 3 puta 3 je 9. E, megabokser. Zbog golda. Ja znam gdje je megabokser. Ideš naprijed dok ne najdeš etoga. Megabokser. Mogabokser. Mogabokser, bar.
Moga box. Moga box. Možemo dobijemo sa dva itema, ljudi. Tri! Dobra. Da! Vrate, tako se traži, da? GG, brapo, let's go! To je to, brate. To, sad nam... To ima... je to. Ima još nekih. Ne. Eto, mega, ima, brate. Dolaj još tri. Dva! A sad imamo dobijemo za krova. Kad dobijemo tri, znači... Čekaj sad. Ako dobijemo aco tri, znači ja smo... Sada radi. A fali još malo za tika, za... Otvori, nemoj megaboksoje, otvori big. Eh, ti sad zajeba, hajde ovaj. A co? Ja mislim da je dosta, a? A, ja mislim. To je ovo, to je ovo. Ne. Gore. Idi. Tik. Oj. O, prijatelju, jesi ti retardiran? Pa jesam. Vidi koliki je. Pa gdje sam retardiran? Tik na level. Aj sad. Idemo prvo mega box da dobijem. Prvo sve mega boxa i kasnije ćemo ostalo. Pa... Vidi. Kako još? Sad mi čuti. Ima ti ja da naređujem, sad ćemo. Ti da naređuješ, dobro, izvinjavam se. Gospodine. Ja nisam gospodin, ja sudim ovdje. Ti si konj. Dobro, majmine. Ako ćemo tako. Ajde, dižem na level 7. A to level 7 si ti malo izad, brate, detko. Da. Ma, vidim da nisi. Ne možemo, fali nam još. Hoćeš krove? Ne. Njega ćemo na kraju. Možemo da dobijemo dva itema. Dignuli smo svakoga koga smo mogli. A trebalo je. Trebam samo dvojka. Tu! Vidi! Nije. Prijatelju, idi digni sad od noge. Koga da digni? Bajrona. Na levu. Ne, je li to Bajron? A jeste, piše nekad Bajron, nekad piše ti. Ajde. Nekad piše majmun koji ti... Ajde, majmune! Pa se uvek uzbudiš, kada ćemo dobiti leđija? Pa, brate, dobijamo svašta nešto. Dobro, ajde. Dobro da se dobijemo iz malog dva. To ne bi bilo moglo. Idi ki ste moš. A co? Hoću da dignemo ovog krova? Da. To. Ajde mu da igramo. Ajde, igraj, brapu. Krov. 20. Možemo da... Pa barem na level 7 zbog gadgeta. Ej, fal nam gold, da. Vidim ja to. Vidim ga te moji, ja to. Da. Sad će nam faliti 480, a imamo... Znači 440 golda nam sad treba. Znači sad nam treba samo big boxa. 440. Ne, 100. To znači još 400. Još 44, koje su šanse? 350. E, ovo je 200, dobro. 200, nije. Nije. Hvala nam još 200. Dade. 50, ajde gore, otvaraj gornju stranu, šta? Neko... 100, još 50. Nema. Još jedan big. To je to. Imamo za krova. Za level 7. Boing. Spike Amber. Znam se kada bi dobio još jednog Legia, pa to bi bilo... Show. Ma ja bi se deru. Show bi bio, brale. Ma show, baš. Ja bi se deru. Znam. Stavi. Iskoči pred oči. Boing je bilo to. Tu! Ne, ništa. Star power za tika. Što? A nidili smo ga na level 9, dobili za njega star power. GG. Ma ja. Ma ja, brale. A čo? Hm? Znaš ti da nisu ni star power i to poši? Mo, odlično su. Ima nešto treće sezone. Ne. To je to. Šta šteta, brale moj, na volikom... Kako smo dobili? Na volikom nalogu... Dobili smo za ma... Pazi, 20.000 trofeja nalog, to je 5 itema. Dobili smo... Gadget za...
gadget za, nije bitno, kolta, stag pavek za Tika, stag pavek za Penny, stag pavek za, nije bitno, Edgara, stag pavek za Maxa i digli smo ga bili za Maxa. Čega? Stag pavek. Čega? No, majmune, gadget. Majmune, pa gadget. I dobili, i digli smo Maxa na level. Ja, i... Dobili smo krova iz nekako, znači ja ne mogu da veglim. Ja idem sad da vištim. Hvala, Spartakinje, Meli, na kutije čestavim najizvučenim brolerima. A mi ljudi... Idemo dalje, boje! I to je to, ljudi moji. Ako vam se video svidio, obavezno ostavite like. Lupite subscribe. Udarite to zvonce, osobavite se sljedeći put kad izbacimo klip. Obavezno zapratite na Instagram profilu Azros TV, u toku je nagradna igra gdje možete osvojiti razne novčane nagrade. Također, majice možete poručiti putem Instagram profila azros.shop. To je to, ljudi moji, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!